Pčele. Još od pamtiveka pčele imaju vrlo važnu istorijsku ulogu. Jer čovek je od uvek voleo med. Stari Egipćani su još pre 4000 godina hteli da gaje pčele. Poznato je da su se i Rimljani bavili pčelarstvom. Ona poznata izreka ima bube u glavi, ovako je nastala. Vidite, i pčele umeju da se pozabave. U naše vreme čovek je naučio da se zaštiti. Moderni pčelar nosi masku, debele rukavice, zaštitno odelo i čizme. Njemu pčele ne mogu ništa. I životinje vole med. Od svih životinja med ponajviše voli medved. Stani, sine, polako, ne ide to tek tako. Gledaj samo tvog tatu kako on to radi. Ja sam stražar i čuvam pčele ove košnice. Ozbiljno vas opominjem da se čistite odavde dok ne bude kasno. Ovaj štos mora da upali. Ja ću da lupam u šerpu, pčele će se uplašiti larme i ja ću da pokupim med. Samo gledaj. Grojim stomova, ovo je stojim gromova, đavo ih odneo, vodom ćemo mi njih. Otvori slavinu. Siroto stvorenjce, ja sam veliki i moćan. Ajde sad, šta je bilo prikane? Da megdam podelimo. Juriš! Samo matica može da izvede sve pčele iz košnice. A bunar presušio. Da mi je vic da pukneš od smeha. Lepo, Boga mi.
Dobro jutro, gospodine. Izvolite doručak. Tople palačinke s medom. Med! Puštajte me odavde!